Ćao svima, ja sam Jana i ovaj video je samo obaveštenje. Verovatno se pitate o čemu hoću da vam obavestim, po tome je stvar. Hoću da vas obavestim o tome da će snimati Majda i Marijana, će snimati sa mnom, znači ne snimam više sama, snimaju sada one sa mnom i očekujte vlog u nedelju ili u subotu, verovatno u nedelju vlog i očekujte u sledeći petak, očekujte još jedan vlog, neću da vam otkrijem koji su to vlogovi, još 2 challenge-a očekujte, neću da vam kažem koja su i još nešto sam tako planirala i da, samo sam to htjela da vas obavestim, čisto da znate, da ne bi spominjala u još nekim videima. Da, možda ako skupim pare i sve to, možda bi kupila i kameru, ali to sve zavisi od vas, da li hoćete da me lajkujete ili da li hoćete da me subscribe-ujete. I to bi bilo to od ovog videa. Vidimo se u onim ostalim videima koje sam vam obećala. Ćao!